Liturgija za početak proslave najvećeg hrišćanskog praznika. Sveštenici su od ponoći crkvenim zvonima oglašavali da je došao Uskrs. U i ispred svih hramova u Srbiji veliki broj vernika, veliki broj porodica. Uskrs je svakako najradosniji dan za sve hrišćane. Najviše mu se raduju deca. Sada ćete videti zbog čega. Ko ima najjače jaje, ti ili ja? Aha, ajde da probamo sad ovako. Ovaj put je moje bilo jače. Za neposlušne one starije koji nisu izgubili iz prve, tu je i popravni. Tako je. Svoju šansu za druženje, ali i takmičenje imali su i mališani iz Centra za decu koja su ometena u razvoju. U domu u Sremčici društvo za praznik pravili su i motociklisti. Dogovor je da svi nosimo po 10 uskršnjih jaja kuvanih, idemo tamo sa njima da provedemo nekih sat, dva, igramo futbol s njima, košarku, kucamo se s jajima, družimo se, željno nas očekuju, spremili su crteže. Želimo da pokažemo u principu da ta deca postoje i da nisu zaboravljena. Njima jako znači naše prisustvo, jako vole bajkere svoje. Ima jedna njihova tačna izjava, kad smo ih pitali vidite li ovi ljude šta oni vama znači, oni su rekli oni nisu ljudi, to su bajkeri.